Balkanski festival muzike Tamburica Fest kao jedan od najboljih manifestacija koji predstavljaju Srbiju. Festival tamburaške muzike čuvar je i tradicije iz svih oblasti stvaralaštva. Jovan Adamov, umetnički direktor festivala, kaže da je selekcija orkestara bila tokom cele godine i da su odabrani najbolji od najboljih, a koji će imati priliku da se predstave od 21. do 23. juna na Petrovaradinskoj tvrđavi uz izuzetno bogat takmičarski program i revijalne nastupe Zvonka Bogdana, Marije Šerifović, Garavog Sokaka i Dženana Lončarevića. Već uveliko je krenula i kolonija, naravno, i predstavljanje 11. Jedan biser festivala je. Kakvi su vaši utisci, evo, danas smo ovde među ova ovom lepotom? Ova kolonija je nešto posebno. Mislim, poseban i ambijent gde se održava na 20 km od Novog Sada, Gajdobra i ovo mesto bajkovito, nisam znao. Prolazim ovde nedeljno, Bačka Palanka, tura, ovamo namojela, ali nisam znao za ovo. I preporučujem to mnogim našim sugrađanima da dođu da vide ovu lepotu. A posebno galerija ove godine će biti nešto posebno. Mi likovni salon planiramo za septembar mesec, kad će biti i Svetski kongres tamburaške asocijacije. I onda pritom ćemo, tom prilikom ćemo napraviti i izložbu slika. Ovogodišnje slike će svakako uvećati vrednost toga što mi radimo, što se tiče, ovo je neka vrsta prateće manifestacije, ali ne i beznačajne, jer mi sve vrste umetnosti uvlačimo u našu tamburašku priču. Znači, bitno da je muzika i tambura inspiracija. Sve može, mogu stihovi da se pišu, mogu književni radovi, mogu, evo, inspirisani našim festivalom, imamo već dva doktoranta. Jedna od njih je se i zaposlila u Srpskoj akademiji nauka. Ali, da kažem još nešto, postoje, počet ćemo u utorak u 18 sati u Kulturnom centru grada Novog Sada projekcijom dugometražnog dokumentarnog filma inspirisano tamburaškom muzikom. To znači neće biti samo tamburaši, nego svi koji su bilo šta ikada uradili za tamburu ili komponuju, a njihova muzika se izvodi na tamburama. Tako će u filmu biti obuhvaćeni i Bajaga i Bregović i mnogi značajni kompozitori. Naravno da će i od naših ljudi iz organizacije se pojaviti. To će biti jedan bis, jedna inovacija. Mislim da po prvi put tako nešto imamo. I onda nastavljamo u centru grada sa tamburaškom promenadom. 10 jako dobrih tamburaša će na dobrim mestima duž Zmajovine, Dunavske ulice zabavljati publiku. Zvoniće, mislim, taj prvi dan uvodni. Sljedećeg dana dajemo šansu mladima. Počinjemo na tvrđavi 21. sa biserima Liciderskog srca. Liciderskog srca je jedan relativno novi festival koji gaji dečju tamburašku muziku. Ali pošto već više godina postoji, odnegovali su značajan broj sjajnih mladih interpretatora. Ovaj nastup na našem festivalu biće posvećen upravo tim mladim interpretatorima od 14 do 17, 18 godina, koji su jednom nogom već u profesionalnom svetu, neki su za svoje zanimanje već pesmu izabrali, to pišu njihovim biografijama, i oni će izvoditi popularne pesme različitog žanra, znači ništa dečije, nego baš ozbiljno, jer su oni već mali, veliki, ozbiljni pevači. Tu će nastupati odmah u nastavku i Garavi Sokak, pa će naravno Zvonko Bogdan sa velikim tamburaškim orkestrom Radio Televizije Vojvodine. To će biti nešto posebno za ovu priliku, a negde između usput pojavit će se i ambasador Kine, Republika Kina je nama ove godine prijatelj festivala i iz Beograda dolazi ambasador da pozdravi sve prisutne, da vidi sve to kako izgleda, i ko zna, možda sljedeći festival bude i u Kini. Samo mala pažnja da se posveti onoj nagradi koju smo prošle godine dobila, ove godine nam je uručena. Svetska asocijacija festivala i umetnika nam je dodelila nagradu koja se zove najbolji
etno festival u Evropi. Vi kao umetnički direktor imali ste celu godinu iza sebe kada je u pitanju rad na selekciji i na odabiru orkestara. Je li bilo teško odabrati najbolje? Pa vidite, nije teško odabrati, ali je teško objasniti ljudima koje nismo uzeli, a zašto nismo, a dobri su. Naime, interesovanje za ovaj festival je toliko poraslo da mi imamo, kada konkurs čim se objavi, počinju da se pune ovaj kompjuteri sa poslatim filmovima, fotografijama, muzičkim numerama, biografijama, ponudama, što bi se reklo, na konkurs. Osim toga, mi hodamo po Evropi tokom godine i srećemo sjajne muzičare, lično se upoznajemo i onda mi smo vezani ipak za nekakvu minutažu. Ne možemo od jutra do sutra samo male tamburaše, samo ovo ili ono iz tog tamburaškog repertoara. Moramo napraviti i programski zanimljivo, jer mi tu imamo i radio televiziju Vojvodine, Srbije, Republike Srpske i to se emituje preko satelita za ceo svet i moramo nekakvom minutažom da omeđimo programske blokove. Ove godine smo izuzetno veliki broj orkestara uzeli. Nikad nismo imali 7 tamburaških orkestara u takmičarskom delu u toku jedne večeri. To je petak. Nakon toga je Marija Šerifović. Ali u subotu po prvi put uveli smo i velike orkestre. Veliki orkestri su nama negde od 16 pa do 40 članova. To se ne viđa na festivalima i te druge večeri imamo preko 200 izvođača. Ne posljednje večeri, hoću da kažem. To je takmičenje velikih orkestara. To će biti na izuzetnom akademskom nivou, ali popularni repertoar će biti, nemojte se uplašiti odmah da će to biti samo operske arije i tako to. To će biti izuzetno visok nivo svirke i to će neki sat i po da traje. Između imamo jedan sjajan ansambl iz Rusije, iz Vladimirske oblasti, iz Vladimirske filharmonije imamo jedan kvintet ruskih nacionalnih instrumenata sa jednim njihovim popularnim vokalnim solistom. Oni će 40 minuta veseljavati publiku pre nego što nastupi Dženalno Čarević, ali on je jednako popularan i među mlađom i starijom publikom. Hvala vam puno, sve čestitke za ovakav nivo i za uspeh i šta da kažemo, nek zabruje tanke žice. Ja se nadam da će publika biti prezadovoljna i jedva čekati da odglede i na televiziji još jedan put. Tamburica Fest, najbolji festival etno muzike u Evropi, proneće note ulicama Novog Sada od 20. do 23. juna. Kao jedan od najboljih brendova u Srbiji, zvanično Tamburica Fest proglašen je i za najbolju turističku manifestaciju u Srbiji. Svoj kvalitet i popularnost opravdaće i ove godine. U Novom Sadu i na Petrovaradinskoj tvrđavi svojim bogatim programom i učešćem orkestara iz 10 zemalja. Kakvi su vaši utisci? Da li ste zadovoljni ovim prvim koracima ovogodišnjeg svetskog festivala tambure? Imali ste priliku da se uverite danas ovde u ovom prostoru, u Gložanu, u ovom prelepom ambijentu, sa ovim divnim ljudima, slikarima koji su ovde već 7 dana i koji rade radove na temu etnomuzikologije, inspirisani tamburicom. Imaćemo 20 sjajnih vrhunskih umetničkih dela koja će upotpuniti našu kolekciju koja se sastoji od do sada oko 150 ulja na platno. Znači ovo je 11. likovna kolonija. Od prve godine mi u okviru muzičkog festivala imamo i likovnu koloniju. Tamburica Fest nije samo muzički festival, Tamburica Fest objedinjuje sve vidove umetnosti i kulture. Tako da su uz nas pisci, književnici, scenografi, kompozitori, vokalni solisti, dramski umetnici, naravno i slikari koji nam ostavljaju lepa i vredna dela. Tamburica Fest je jedan pokret i nakon evo sad 11 godina rada, zahvaljujući mom jednom sjajnom timu Tamburica Festa koji je uz mene, svako radi svoj posao na vrhunskom nivou, počelo su stižu i priznanja. Prošle godine smo od VAFE, Svetske asocijacije festivala, proglašeni za najbolji etno festival, a velika nam je čast pre nedelju dana u hotelu Hilton, Privredna komora Srbije,
nas je proglasila za najbolju manifestaciju u Srbiji za promociju turizma i Republike Srbije. Narodna Republika Kina je, da kažemo, partner, odnosno sa svojim orkestrima učestvuje. Da li oni vole taj zvuk tambure? Kako je uspelo da se to partnerstvo i taj dogovor i saradnja uspostavi? Ja sam od prošle godine uveo jednu novu kategoriju u organizaciji festivala Zemlju prijatelja ili Zemlju domaćina. Prošle godine je bila Ruska federacija i bila nam je velika čast da je ambasada Rusije, gospodin Aleksandar Čepurin, otvorio festival. Oni su doveli jedan vrhunski simfonijski orkestar Osipova iz Moskve sa 60 izvođača vokalnih solista koji su odradili sjajan koncert. Ove godine je naša Zemlja prijatelja festivala Narodna Republika Kina. Nećemo imati kineski orkestar, pošto se neki članovi orkestara zbolali u zadnjem momentu, ali će njegova ekscelencija, ambasador Kine Liman Chang, doći, učiniti nam čast, otvoriti festival. I mi smo u okviru naših bilateralnih kulturnih razgovora dogovorili brojne nastupe naših tamburaša u Kini i njihovih orkestara u Srbiji. Inače, Kinezi su poznati po njihovim žičanim instrumentima, tako da sve što je vezano za žicu, to je kompatibilno sa tamburom, žica, gitara, balalajka, buzuki, svi ti instrumenti, mandoline, svi su oni naša šira porodica. Ne samo evo da istok sveta je prepoznao tamburu i voli taj zvuk, evo od Rusa, Kineza, Boga mi i dobar deo umetnika, pokupili ste ili okupili ste najbolje boeme za revijalni deo programa, to su Marija Šerifović i Dženan, kakve su njihove emocije, sa kakvim stavom su izašli pred vas, šta su hteli da pevaju, da li ste im tu negde neki dogovor sa njima predstavili? Ja ću samo malo da vas dopunim, osim Marija Šerifović koja je pobednica Eurovizije, naša jedina, svih vremena i Dženana, mi imamo u revijalnom delu i našega Baneta Krstića sa Garanj Sokaku i naravno nezaobilaznog Zvonka Bogdana. Svi su oni deo naše porodice. Mi smo za 11 godina toliko prijatelja iz tog revijalnog dela dobili da su sa nama i čak smo prošle godine izdali dupli CD sa 21 numerom gde su sve zvezde iz regiona otpevali po svoje hitove, dva svoja hita u aranžmanu Velikog tamburaškog orkestra, Radio Televizije i Vojvodine. Tako da sve radimo da dobijemo što više prijatelja svake godine od vas medija. Od vas medija, vi ste od ove godine je naš novi prijatelj, Novosadska televizija je uz nas sve ove godine, ali naša misija je da širimo jednu pozitivnu energiju preko tih tananih, nežnih zvuka tamburice i da dobijemo što više prijatelja, ne samo u našoj zemlji, nego u celom svetu. Možemo da kažemo da dosta na amaterski način se rade po Vojvodini brojne manifestacije u okviru nekih salašarskih događaja. Za ovako veliku manifestaciju, ovako dugo trajanje, trebalo je dosta i entuzijazma. Osvrnite se kratko, kako je to sve počelo? Počelo je bojemski. Znači, bez bojemštine nema ništa. Ja inače, za vreme mog života priznajem dva čoveka koji su veći bojemi od mene, to je pokojni Miroslav Antić i moj učitelj džudoa, profesor Branko Dragić. Jedino njih priznajem za veće bojeme, inače ja sam verovatno rekorder. Nisam muzičar, ne znam da sviram tamburu, nisam muzičar, ali sam sigurno najviše zora dočekao s tamburaši. Ovakvu manifestaciju gde na terenu, na Petrovinskoj tvrđavi, će oko 500 ljudi u tehničkom delu organizacije učestvati. Da tako veliku manifestaciju i ovoliko godina možda radi neko ko to samo izduše i srca voli. Likovna kolonija u Gložanu u okviru 11. Tamburica Festa okupila je naše eminentne akademske slikare iz cele Srbije koji su bili raspoloženi da sa nama podele i prve utiske o radu kolonije. Ovde smo među živahnim bojama, sa jedne strane žuta, sa jedna zelena.
Kakva je to simbolika? Vi ste učesnik kolonije u okviru Tamburica Festa 11. po redu, svetskog tamburaškog događaja. Da li su te boje povezane sa tom muzikom? Pre svega da kažem da mi je velika čast da sam učesnik ovakve kolonije, zato što organizacija na vrhunskom nivou i ljudi koji učestvuju i koji su deo ove kolonije su pravi ljudi. Kad ja kažem pravi, stvarno ljudi sa kojima bi se ja i privatno družila, tako da onako skup je i talentovanih ljudi i dobrih ljudi, i to kad se skupi na jedno mesto, to je onako, ja kažem, jedna duga boja i jedna eksplozija, tako da sigurno se to odražava i na platnu. Tako da mi nismo uslovljeni nikakvom tematikom, imamo potpuno odrešene ruke da slikamo, ali zaista kad se slikari nađu u nekom ambijentu, oni se asimiluju, prosto upijaju atmosferu i ono što im se događa, i to neminavno se posle odražava na platno. Ja sam inače slikarka i rediteljka i producentkinja, da kažem, bavim se multimedijalnim projektima, i meni se prožimaju film i slikarstvo, i to se vidi mojim delima, jer ja slikam žene u sedmoj umetnosti, žene koje su mikromanke, kamermanke, rasvetljivačice, montažerke, producentkinje i tako dalje. U stvari, to je neka autobiografska priča, ono što ja upijam i doživljavam na terenu kao reditelj. To je neki surrealizam, nadrealizam, ima i neke metafizike, i trudim se da budem opuštena i da pratim stanje u kojima se nalazim i da mogu da ih reflektujem na platno. Volim kontrasti, volim svetlo, svetlo mi je najvažnije na slici, volim ljude, tako da mislim da se to sve vidi u mom slikarstvu. Da li imate neku inspiraciju ili neku emociju kad ovako dođete i kažete opušteni ste ovde u koloniji, radite? Da li imate neku misao ili da li vam misao oblikuje boju, odnosno formu slike, ili prosto pustite ruku da radi pa kud ode? Pa mi svi pripremamo neke skice, što u glavi, u razmišljanjima i introspekciji, već u pripremama, već kad sam pozvana bila na koloniju, ja sam dobila prvi energetski impuls. I ništa nije slučajno, jer smo mi svi deo iste energije i svi smo povezani. Tako da, već inicijalno ja sam pripremljena za ovu koloniju, a kad dođem, onda se kockice finalno slože i tačno se oseti da li je to ili ne. I najbitnije u stvari da čovjek prati sebe, da ne prati kompromise i da se ne ulaguje sebi i očekivanjima, nego da bude hrabar, da bude ono što jeste, i to je na najbolje, mislim, nema promaše. Ovde na koloniji u okviru 11. Tamburica Festa, svetske muzičke tamburaške manifestacije, vi pretačete neke tonove u slike. Koji su vaši motivi? Vidimo da su prelepe nijanse, plave boje koje donekle možda i asociraju na Gložan. Pa trebalo bi da asociraju na Gložan, i svako od nas ko je došao ovde Gložan je doživeo na svoj način. Naravno, niko od nas se nije odrekao onoga što je osobeno za njega i što je pečatom, svako nosi svoj način slikanja, tako da i ne, ja nisam izbegla ovu tirkizno plavu, tamno tirkizno plavu kojom se već dugo služim, i ovde sam se onako malo više pozabavila ovim motivom riba gložanskih, koja stalno tamo skaču iz onog jezera, praćkaju se i praćeno se šarančići. Kad zasvira tambura i kad ponesu one lepe note, šta vam prvo ovako u mislima kao slika se pojavi? Koja boja, koja forma? Nažalost, ne ova plava, nego ona boja puder prašine, jer ja sam davno rođena u Kikindi, pa me sve podsjeća i na silu dovedena kao dete u Beograd, i nikako nisam mogla da se odvojim od tih ravničarskih motiva. I možda je ovo što vidite na mojim slikama u stvari Panonsko more, a ne ovo što mislite da jeste. Kakvi su vam generalno utisci o koloniji? Pa mislim da je ovo jedna od boljih kolonija na kojoj sam bila, u stvari možda do sad i najbolje na kojoj sam bila. Izuzetno čovjek koji nas je ovde sve pozvao, gospodin Živković, je napravio odabir tako dobrih slikara i ljudi da smo se jako dobro uklopili. Znači, dosta se mi znamo i od ranije, i vrlo često čak i prijatno provodimo vreme, tako da je za nas ovo već
nešto što podrazumevalo se da će biti dobro? Pa ja sam čest gost na kolonijama, naročito ovde po Vojvodini, i što se ove kolonije tiče, na poziv mog dragog prijatelja i organizatora, znači odazvah se i nisam pogrešio, zato što je ovo jedna kolonija koja sa jednom izuzetnom organizacijom, bar do sad je tako bilo. I za vas su vaša dela, vaša platna, da. Koje su teme sad ovde na koloniji zastupljene? Pa ja već 20 godina sam u toj ženskoj figuraciji, to mi je večita inspiracija, nadam se da ću ostati i dalje, ali je i sam ambijent takav da inspiriše na neke lepe lirske momente. Vojvodina je takva, a ovaj predo ovde je posebno inspirativan. Jel to znači da su Vojvođanke sve lepe? Jednom reči da. Jer su vaša dela prelepa. Hvala puno, jednom reči da. Kada ovako se napravi kombinacija muzike i to one lirske, lepe, tamburaške muzike i ovako prelepih vaših poteza kistom i neverovatnih osenčivanja, kakva vas asocijacija vuče u slikarskoj formi? Kakva boja vas asocira na tamburašku muziku? Pa tamburaši su uvek bili onaj lirski deo muzike, znači onaj emotivni deo, ajde ja, pošto malo kao znamo o muzici, pa oni su uvek demol, znači uvek ono što ide iz srca, tako da pretpostavljam da su i kolege kao i ja, kad su krenuli sa bojama, krenuli iz tog lirskog momenta, iz tog nežnog osjećanja koje su tamburaši samo podigli na jedan još veći nivo. Onda je jasno, lirika, ljubav, tako je. Žena, tako je, to je Vojvodina. Vojvodina, jednom reči u Vojvodinu. Da li ste prvi put u Gložanu, odnosno da li ste već bili na ovim kolonijama koje su u okviru fantastičnog muzičkog događaja ovde u celom svetu, a Boga mi potiče iz Vojvodine, Tamburica Festu? Do sada nisam bila na Tamburica Festu, mada sam sve najlepše čula, a u Gložanu nisam prvi put, zahvaljujući tome što je kum mog oca iz Gložana, pa sam dolazila kao mala. Kakvi su vam utisci o koloniji? Na koloniji je jako lep sastav umetnika, divno druženje i divni umetnički razgovori i međusobni uticaj i oplemenjujuće za svačiju inspiraciju. U tom nekom lepom raspoloženju i ovog mesta koji svugde kod nas ima asocijaciju plavo zbog pre svega slovačkih svečanosti, kod vas izaziva kakvu autorsku viziju, umetničku viziju, pošto vidimo i za vas vaša dela koja pomalo podsjećaju i na italijansku renesansu? Pa ovako da vam kažem, ja sam poluslovakinja, ja sam opavski po ocu, i tako da izaziva i neku čežnju da bolje upoznam svoje korene, a ovaj ceo ambijent i Tamburica Fest, ceo kontekst je izazvao u meni ideju da slikam Apolona i muze okupljeni oko muzičkog instrumenta kao da kažem vrhunskog magijskog rituala muzike koji svi koristimo da bismo došli u neke više sfere životnog zadovoljstva i dubine razumevanja lepote, i zato sam se opredelila da slikam pored obale baš ovog jezera, ovog ribnjaka ovde u oazi, da slikam Apolona i devet muza, eto tu je jedan mali kupidon, da još više ulepša atmosferu i približi je onom zaljubljenom lebdenju koju u nama izaziva i muzika. Može se slobodno reći, kao učesnici 11. Tamburica Festa, da razmišljate bojom koje lirske note, kad tambura zasvira, vas asociraju na neku formu, neku boju. Šta vidite ako se muzika može videti? Pa, tamburica, pošto ima ono vibriranje istog tona, prepoznatljivo mene asocira na ono najlepše iz vizualnog sveta za mene, a to je treperenje lišća, topola recimo, i svetlucanje površine vode, sunčevih zraka na površini vode u onim sitnim svetlim površinama. Znači, najlepše moguće vizualne asocijacije. I za vas vidimo slike koji jedan duboki D-mol na tamburici odzvanja. Kakvi su to motivi? Otkud da ovde u koloniji, u Gložanu, imate
takvu jednu patnju u slici, jednog boema, jednog zamišljenog čoveka? Pa znate kako, ovoliko na kolanije jeste da ove lepe manifestacije Tamburica Fest, i onda me verovatno to asociralo. A ono što mi svi, pa i ja naravno, radimo na našim slikama, negde daleko, to su sve naši autoportreti. Ne oni eksplicitni, ne oni direktni, nego verovatno neki slikari vide ono, slikaju i ono što i ne vide jasno, i najčešće to iznose iz sebe, tako da neko racionalno objašnjenje za to i ne postoji. Više to na nekom intuitivnom nivou, kažem, teško je to rečima opisati. Ja volim često da kažem, ja slikam zato što ne volim mnogo da pričam. Umetnici ovde upravo na jedan fantastičan i mnogima našim običnim ljudima možda i nerazumljiv način spajaju vrsne umetnosti kao što je slikarstvo i muzika. Kad zasvira tambura, koje se pesme setite ili koju biste pesmu voleli da oslikate? Po emociji koju nosite? Pa ja konkretno nisam vezan za jednu pesmu. Volim muziku i mislim da je sticaj okolnosti odlučio da tu svoju neku, taj neki svoj talent definišem kao vizualni umetnik, ali mislim da sam, pretpostavljam, ne mogu da kažem da mislim i da tvrdim, da sam čak možda bio više predodređen za muzičara, ali eto, desilo se da sam postao slikar. Nemam znači neku određenu pesmu, generalno volim muziku, puno mi je pomogla, puno puta me inspirisala, umetnosti potiču sve iz jednog istog izvora. Sad pitanje je toga kako će se manifestovati, ali sve to potiče od istog izvora i dopunjava se jedno s drugim. Mnogo toga muzika me inspirisala uvek i najčešće slušam dok slikam. Ali ne neka određena pesma, to mi trenutno ne pada na pamet. Jako se dobro osjećam, zaista. Jako se dobro osjećam, prostor je autentičan, ovo jezero ovde pored nas, stvorili smo svoju atmosferu. Na likovnoj koloniji je najbitnija ta atmosfera. Ona zavisi od učesnika i zavisi od prostora. Mislim da je ovog puta, da je napravljen pun pogodak. Što se mene tiče, zadovoljan sam, jako sam zadovoljan. Kakvi su vam utisci o ovoj prelepoj slikarskoj koloniji u okviru 11. Tamburica Festa? Pa, meni je veliko zadovoljstvo što sam učesnik ove kolonije. Mislim da je jedna od boljih kolonija u Srbiji. Ekipa sa kojom radim je zaista fenomenalna. Mislim, zaista svi slikari su profesionalci, dobra energija nekako i, da kažem, nema previše učesnika u smislu dobro je za rad, da ne bude, da kažem, prenatrpano, da mogu ljudi da se druže i da rade istovremeno i da bude sve na nivou. Mi u Vojvodini često kad kažemo Gložan, imamo asocijaciju na plavu boju zbog manifestacija koje se dugo godina ovde održavaju. Kakva je vaša umetnička nit ili emocija ili vizija bila kada ste ovde krenuli sa temama? Vidimo vaš rad u pozadini kao neka nota. Kao nota? Pa, pošto je deo mog rada vezan za kaligrafiju i za, da kažem, slikarstvo koje ima dosta veze sa crtežom i sa tušem i sa perom i sa nekim starim tehnikama, onda je nekako ta voda tu bila više kao apstraktan detalj. To plavo je više kao neko kretanje, neka voda, nešto što podsjeća na konstantno kretanje. Eto, to, u tom smislu bila emocija. I onda sam tako i krenula, napravila sam neki oštar potez koji je bio slobodan i posle sam počela da pletem detalje koji su mi bila asocijacija na ovo mesto. Vaš stil je inače crno ili sivo, odnosno belo? Pa ja jesam zapravo veliki kolorista, ali negde u suštini volim te jake kontraste i dosta mojih radova ima tu notu ili prizvuk sive, da kažem crno-bele, znači velikih kontrasta, kako bih ja rekla, ali zato što deo mojih radova je isto rađen u digitalnoj štampi na ogledalu i onda nekako od starta krećem da razmišljam kroz crtež koji će biti prenet na neku podlogu koja reflektuje svetlo.
Tako da, eto, zbog toga su mi malo, možda malo jači kontrast, jer volim da kasnije taj rad bude deo nekog drugog paravana koji se kreće kroz prostor. A kad zasvira tambura u onom lepom D molu, kakvu boju prvo vidite? Zelenu. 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 Zelenu, zelenu i negde, da kažem, u toj mojoj štampi kasnije ta boja se negde pojavljuje. Ali zato što je posmatrač deo rada i onda nekako ti tonovi dolaze da izražaja više sa strane. Samo, eto, to će biti dalje u budućnosti nekako kad završim rad. Izvinite što smo prekinuli vas. Videli smo da su ti tanani pokreti kistom bili ovako za neprekidanje, ali morali smo. Vi ste po prvi put ovde u koloniji, yes, u Gložanu. Kakvi su vam utisci? Pa fino je, stvarno. Fina atmosfera, dobro je društvo, odabrana ekipa, odabrani umetnici, 10 autora iz Srbije. Svi su na svoj način sa svojom likovnom poetikom prisutni ovde u okviru Tamburica Festa. To je 11. saziv. Uvek su kroz istoriju slikari ocenivani kao posebni ljudi, muzičari kao boemi. Da li vi negde u vašim slikama osetite tu muziku, pogotovo ovu tamburašku, vojvođansku? Pa to je u našem arhizvuku, arhetipu. Osećamo uvek ušima, svakako, pa svakako se to i prenosi. Verovatno na nekom nesvesnom nivou i na platnu. Kako je vaše opredeljenje slikarsko? Koje forme, koji motivi su koje koristite na vašim platnima? Pa ja sam figurativac po opredeljenju. Da kažemo, realnu poetiku negujem, pa se tu kao motivi nalaze i ljudske figure, i kako žene, tako i dece, mrtve prirode, pejzaže, sve ono što podrazumeva figuru. Kažu psiholozi da svaki ton, svaka nota ima svoju boju. Da li vi kao slikar osjećate na taj način muziku kroz neku boju? Pa to je u istinu kauzalitet jedan. Niti ton može bez boje, niti boja bez tona. Kako zvučno, tako i vizualno. I svakako je to u svakom čoveku, samo je pitanje u kojoj meri to čovek detektuje u sebi. Ali svakako živi. Kad tambura zasvira D mol, kakva vam se u mislima pojavi boja? Pa boja rakije. Hvala vam puno. Može, burete ili... Hvala vam puno, da se vidimo i do godine. Da će Bog. Da li ste prvi put uopšte u okviru kolonija Tamburica Festa? Da, prvi put, kao i mnoge kolege ovde. Većina, u stvari, kolega je prvi put ovde i zaista su utisci izvanredni. Čak nas je i vreme poslužilo, nije mnogo toplo, kao što je bilo ovih dana. Tako da smo se posvetili uglavnom druženju i slikanju. Ono što je najvažnije na svakoj koloniji, to je ta sinergija između ljudi. To je ne samo rad, kako vam kažem, nego to je neka potreba da na neki način, ne samo radi boljeg upoznavanja, nego zbog slikarske poetike koje naravno svako od nas ima nešto posebno, nešto što nosi sa sobom, nešto što prenosi ovde. Ovi ljudi, ova atmosfera, ova klima je nešto što možda budi neka nova osjećanja, nešto novo u nama što bi možda samo u ovom trenutku i možda u ovom ambijentu mogli da stvorimo. Da li to znači da su slikari pomalo ljudi koji na jednoj frekvenciji razmišljaju i često nerazumljivi su od običnog sveta, pa vam je potrebno ovako da nekako razmenite pre svega vaše umetničke želje, batrganje, kako kažu, vizije? Pa dobro, ovo je prosto vreme otuđenja inače. Znači, nije samo naš zanat slikarski, naš poziv, nego prosto svi ljudi koji imaju nešto iznutra, nešto lično da kažu, nešto što je poetsko osobeno ili kako gotovo nazvali danas, posjećaju se malo usamljeno. Tako je u slikarstvu, tako je u književnosti, u muzici, u svim granama umetnosti, tako i s nama. I ovakva druženja i ovakve manifestacije, kao što je na kraju krajeva i sponzorstvo ili pokroviteljstvo ovih divnih ljudi iz Tamburica Festa, neophodno za
ovakva druženja i ovakva okupljenja. Tako da smo ne samo počestvovani, nego mislim da smo inspirisani zbog toga što smo došli u vaš kraj i sam termin kolonije i njeno trajanje je taman onoliko koliko treba da bude. Nekada je to vreme i kratko da uradimo ono što želimo ili da se bolje upoznamo, a ovog puta je zaista taj tajming, ne znam kako se ide sad, moderan izraz, je zaista pogođen. Tako da, šta vam kažem, nemamo nikakve primedbe. Pored te čiste i uzvišene misli koju slikar ima, koju umetnik ima, koju bojem ima, vidimo na vašem platnu i motive još jedne lepe uzvišene misli, čistote, poštenja jednog viteza. Da li su to generalno vaši motivi ili ste sad samo odabrali takve teme na koloniji? Pa sasvim slučajno se desilo tako, zaista. Ja se bavim figurativnim slikarstvom, kako god to zvali danas. Međutim, u ovom trenutku radim jednu veliku sliku koja predstavlja motiv krunisanja Stefana Prvovenčanog. Sad sam iskoristio priliku da uradim jedan kadar, ili kako da kažem, jedan fragment te slike. Do sada sam na kolonijama i na druženjima našim slikarskim uglavnom slikao možda tematski malo drugačije slike, a ovog puta mi je, pošto sam trenutno potpuno u tome, zaista me to inspirisalo, pa eto, teo sam nešto uslovno rečeno ekskluzivno da ostavim ovde, to je ovaj fragment krunisanja Stefana Prvovenčanog, ovo je njegov prvorođeni sin Radoslav, to je jedan fragment, a nadam se da do jeseni će biti ta velika slika gotova, pa ćete imati prilike da je vidite kompletno. A gde će biti postavljena, da li u okviru nekih izložbi ili biće izložena u Beogradu, ali biće najverovatnije na nekom javnom prostoru, znači državnom javnom prostoru. Ne prejudiciramo, znam gde će biti, ali bolje da to ostavimo za jesen. U okviru 11. Tamburica festa, svetskog festivala tambure, ne mogu da vas pitam, jer cenimo mišljenje slikara, kako doživljavate taj zvuk, te note koje tambura odsvira, nekad lirski, nekad tužno, nekad bećarski? Kako vi to kao slikar doživljavate? Ja to doživljavam i dan danas i sad doživljavam. Evo, dok mi pričamo, ovi momci moji upravo se štimuju i sviraju. Tako da mi smo potpuno u tome. Još samo da nastupimo Tamburica Festu i to će biti potpuno ugođaj. Tamburica Fest je zaista postao svetski festival, ne samo poznat u našem regionu, nego i šire. Ljudi koji ga organizuju su takođe organizovali i u našu koloniju i tu nema nikakvog zbora da je to nešto izvanredno. Slikari vole da pevaju, vole da se druže, vole da piju, vole da vole sve što vole mladi. I da pobegnu od onoga što je danas, nažalost, savremeni gradski život. Pa mi stalo bežimo i ovaj neki beg, mislim, sve vreme bežimo, tako da je sama profesija naša malo tako ekstravagantna, ekscentrična, tako da je da pobeći negde daleko što dalje. Kakav je bio taj period kada ste bili pevač u generaciji 5? Generacija 5 iza sebe ostavila fantastičan period na muzičkoj sceni, mislim da ih niko nije ni prevazišao u tom pogledu i u tom muzičkom izrazu. Kako se tog sećate? Evo tako, što sećam se prvog ili drugog razreda srednje škole kad smo bežali kod jednog mog druga sa časova da bi slušali muziku, između ostalog, jedna njihova ploča je bila hit u to vreme i mi smo to besomučno slušali i sanjali o tome da jednog dana, prošto sam ja imao bend kao klinac, da sviramo kao oni. I onda mi se ostvarila ta želja, mislim, mnogo godina kasnije, da postanem njihov pevač. To je trajalo takođe jedno vreme. I mogu samo da kažem da kao slikar sam osetio, ajde da kažemo, te javne nastupe, ali ništa ne može da se uporedi time kada izađete na binu i kada imate, ne znam, hor od nekoliko hiljada ljudi, od 200 do 20.000. Tako da, nekako ostvarili su mi se dečarski snovi. Da jedan dan izađem na binu sa mojim idolima i tako sam doživeo i taj period nastupanja s generacijom 5 i želim im se najbolje, čujem da i znam da radi i dalje i tako. Ja sam se posvetio uglavnom slikarstvu, objavio sam svoj zajedno uz generaciju 5 koji su svirali na mojem solističkom CD-u koji je objavljen prošle godine za PGP RTS, zove se Igra boja i
mislim da je pristojan prijem kod publike doživeo i nastavit ću da radim to, bez obzira. Ali ne mogu da se posvetim potpuno muzici, pošto mi je slikarstvo uglavnom preokupacija. Jeste prvi put na koloniji koja se dešava u okviru Tamburica Festa ili... Prvi put. Prvi put. Mada sam bila ovde pre par godina, videla mesto, jako mi se dopalo. Na kafi smo ovde bili sa neke druge likovne kolonije. Kakvi su vam uopšte utisci o ovakvom jednom okupljanju umetnika? Pa meni to uvijek prija i uvijek mi prija da se pomirim od nekih svakodnevnih obaveza i onda je ovo mesto gde možeš samo da se prepustiš, da radiš ono što voliš i da uživaš, da se družiš i da nekako eto se na taj način pokažeš. Mada mislim da mi ovde više radimo nego što radiš inače, ali u stvari sve vreme radiš ono što voliš. Jeste se za pejzaže odlučili kao temu rada samo u koloniji ili generalno se bavite pejzažima? Da, to ste primetili odlično. Počela sam na kolonijama zato što je to nešto što mogu da stignem da uradim za to vreme koje imamo. Međutim, onda napravila sam sad skori neku izložbu samo pejzaže, ono se zove Nebo Banata i to je otprilike ovako, a to su motivi koji se meni dopadaju i koji su meni bliski, jer sam ja iz Banata i to je moj kraj. To su te boje koje ja tako doživljavam i način na koji vidim Vojvodinu. Da, u Vršcu znaju da lepo zasviraju i da onako zapevaju. Tambura kad zasvira, kakva vam je asocijacija kao umetniku, kakvu viziju, kakvu boju, kakvu emociju osetite? Jako različite, to toliko zavisi od cele situacije, ali je važno da svaki put to volim, da volim da budem tamo gde su tamburaši, volim vino, volim, mislim, vinograde i ceo moj kraj je takav, povezan sa tamburašima. Koje su vaše boje koje uglavnom vidimo izrazito žutu, da li generalno preferirate takvu boju u vašim radu? Baš da, da, volim žutu, jako volim žutu i volim tu svetlost i ovo su te boje kojima radim. Volim jake boje i volim da se izrazim njima i da pokažem u stvari to što vidim na taj način. A koja je simbolika žute u vašim radovima? Žito. I to žito mi toliko liči na zlato i mislim da nema neke lepše boje od toga u prirodi. Beskrajan osjećaj koji umetnik može da dočara i na nebu i na zemlji, beskrajan osjećaj koju može i muzika da dočara. Možete li se setiti neke tamburaške pesme koju volite da čujete? Čamcem plovim sam po Tisi. Kako biste tu sliku sad nama rečima opisali? Auf, bojom vina. Koja bi bila Tisa boje? Tisa bi bila zelene boje. Tamburica Fest svoj umetnički program započeo je u Gložanu tradicionalnim okupljanjem slikara na već legendarnoj likovnoj koloniji koju smo posetili. Prenosimo vam dobro raspoloženje umetnika čiji će radovi biti predstavljeni i tokom trajanja festivala. Ovde na koloniji imamo priliku da vidimo fantastične slike, fantastičnu emociju umetničkih nota koje vuče tambura, vuče boja i šta smo dobili. Kakav je vaš utisak? Pošto ovo je 11. saziv kolonije koje je, zahvaljujući Tamburica Festu, napravljen. Prošle godine smo imali na desetogodišnicu veliku izložbu u galeriji RTS-a i onda smo rešili sada da ja budem selektor ove kolonije. Ja sam ovde pozvao moje prijatelje koji su uglavnom figurativni, naši slikari, uslovi su, kao što vidite, fantastični, radovi su fantastični, sve u svemu izuzetno lepa kolonija. Koliko je trebalo entuzijazma okupi i za vas jeste veliki rad na složenim projektima, kako piše na vašoj vizitki, ali pre svega je trebalo i dosta entuzijazma. Pa nije to tako komplikovano, ja se sa tim ljudima družim, to su moji prijatelji, ja godinama sarađujem sa slikarima i volim slikarstvo i imao sam samo problem koga da proberem. Ja sam teo vrh i uspeo sam to da uradim, a njihova dela, kažem, govore
o njima. Tako da nisam ja tu bitan, bitni su oni i njihovi rad. I moram da pohvalim domaćine koji su nam stvarno omogućili izuzetne uslove za rad. Jer vidite, sami odvojeni smo ovde i skoro nismo imali ovako lepe uslove za rad. Nekako kad smo krenuli da razgovaramo sa ovim vrsnim ljudima koji uspeju da na lep način odaberu i boju i potez da bi predstavili Tamburica Fest, svi su imali neki osjećaj za neku notu, za neki d-mol. Otkud da muzika bude deo slikarstva i slikarstvo deo muzike? Pa to su umetnosti kompatibilne. Slikanje i slikarstvo po meni ide. Evo imamo ovde ove vrsne slikare muzičare, od Đuranovića koji je bio pevač u generaciji 5, pa je snimio sad disko, od naše Dekija koji nam svira svaki dan ovde, Marijana peva, svi peva i igraju, tako da je ovo kako je slikarsko-muzička kolonija. Gde mogu radove, eventualno posetioci posle ove kolonije da vide ili gde će biti izloženi? Znate šta, još ne možemo to tačno da kažemo, zato što kad se ovo završi, slike mora se suše, pa ovo, pa ono, pa vidjet ćemo u dogovoru sa gospodina Pečićem gde ćemo. Vidjet ćemo možda prvo u Novom Sadu, a posle toga ja planiram u galeriji RTS-a sledeće godine. Možda pred sledeću koloniju da izložimo ovo i onda da to uvedemo kao praksu da uvijek ide ispred naredne kolonije. 11. Tamburica Fest iza sebe ima dosta minuta muzike, a koliko imate sada već slika iz ove galerije, ako imate podatak? Pa ja ne znam, tako sigurno na sam stotine. Ja sam prvi put selektor ove kolonije, tako da ne znam, ovdje ćemo sad imati, znači, 10 autora, 20 slika. Tamburica Fest festival je koji mnogo znači svima nama kao potvrda nastojanja da se objedine sve vrste umetnosti i da se neguje naša kulturna baština i da naravno imamo priliku da je pokažemo i celom svetu. A kako drugačije nego pesmom, pa neka počne svetski festival tambure i neka žice zabruje.
Lečio sam medicinom, zdravio ljudi vinom.